u okviru naše zajedničke akcije Živimo ekologično, komunalac i regionalna deponija su se uključili na najkonkretniji mogući način, to je da pored ostalih aktivnosti da pitaju škole direktno šta nam treba da vam pomognemo da se sredi životna sredina. Vi upravo ovde dogovarate šta dok radnici komunalaca tamo kako se to kaže, postavljaju sade, rasade. Dakle, cveta će vam sveće u školi. Cveta će, da. Pa, ovaj se projekat na neki način i uklapa u projekat koji radimo uređenje školskog dvorišta. Tako da će, naše dvorište zapravo je veliko, ono je zahtevno i obimno i u narednom periodu učinit ćemo sve da poboljšamo uslove rada u školi, što se tiče i same nastave fizičkog vaspitanja, izgleda školi i tako dalje. Mi već imamo taj idejni projekat i počnemo sa realizacijom jednog dela tog projekta. Za potpunu realizaciju potrebno je malo više para, ali mi ćemo to raditi etapno. Ovo je jedan delić, jedan doprinos uređenju tog školskog prostora i mi se zahvaljujemo. Izvinite, ovaj naš projekat je izraz ljubavi i poštovanja prema deci. Prema deci, da. Pa sve je to zapravo za decu i zbog dece. Mi upravo to i radimo i on se uklapa u ovaj projekat koji mi radimo sad zajedno sa vama, sa komunalcem. I mi se zahvaljujemo vama koji ste nam omogućili da ulepšamo delić tog prostora. I mi to radimo, znači dobit ćemo neke klupice, dobit ćemo kante za smeće, dobit ćemo lepši park sa još malo cveća, tako da ćemo stvoriti malo prijatniju atmosferu i poboljšati izgled dvorišne okoline u kojoj živimo. Znači, ekologija je jako bitna stvar u životu i za život dece i odraslih i mi ćemo pokušati da se malo ponašamo u skladu sa prirodom i poštujemo zakone prirode, jer sa njom moramo živeti svakako. Sutra u 16 časova na našem centralnom trgu deo našeg projekta koji smo nazvali Eko trg, učestvovaće vaši učenici. Radili su dosta toga i likovne radove i literarne radove. Sutra će od materijala koji se inače baca od reciklata napraviti neke figure, čime će napraviti svoj odnos, a komunalac je već pripremio i deponija brojne nagrade koje će dečica dobiti kao stimulaciju. A u sve to bit će postavljeni kontejneri gde će deca razdvajati otpad, papir i sve ostalo. Pa mi već u nekom proteklom periodu radili smo na tom polju, čak smo za našu poznatu sredinu imali reciklirane predmete, odnosno predmete od recikliranih stvari, znači tu su bili plastika, papir, staklo i još tu neki otpadi koji su uz mnogo truda, rada učenika i njihovih učitelja počeli jedan novi život kroz neke nove oblike koje su se našli na toj našoj šerenijadi. Ovo je opet nastavak svih tih aktivnosti. Naši učenici znaju da prave razliku između tog otpada, znaju šta znači otpad, znaju šta znači životna sredina i oni aktivno učestvuju u svim tim aktivnostima, tako da će i sutra imati još jedan ispit što se tiče ekologije i tih ekoloških stvari i stvarčica koje su bitne za životnu sredinu.